Kako si došao u Grande? Se sećaš toga? Kolima, buso, peške. Peške. Kroz šumu. Ne, ne, prošao je sito i rešeto. Jesam. Ajmo da vidimo. Da, da. Ajde imali. Vidimo to sito Ajde i rešeto. Ajde vidimo šta je bilo kad je Dragi pre jubileja ovih silnih. 2010. Jeste njena kosa crna, jeste njeno oko plavo, ali neće mi je duša, samo ti si ono pravo. Jeste njena kosa crna, jeste njeno oko plavo, ali neće mi je duša, samo ti si ono pravo. Ti nikad neće znati ljubav dati, kao što je ona ocu mom dala sve što imala je sve da sačuva dom. Ne vjerujem ja u kipove. Pod ruku Vesna u nekom delu takmičenja. Jeste, jeste. I on je se ovako govorio, Vesnice bombonice. Tako je bilo. Meni bio rođendan, on je rekao, Vesnice bombonice, srećan ti rođendan. I žao mi je što nisam uspela da nađem taj snimak iz njegovog takmičenja. Bio je divan. Bio je divan i bio je uspešan. Završio jako si uspešan, na... Da. Na šestom mestu. Da, da, da. I moram sada reći, imali smo prilog iz, sa dve audicije. Prva je bila 2006. godine, kada je bila i Bilja Šabac. Da, ja tada sam ispao u drugom krugu. E, onda sam se naoštrio, onako... Stavio šal. Spremio i odlučio da krenem u nove pohode i evo, 2010. godine do, evo, 2021. godine mogu reći da sam ponosan na sebe i na svoju karijeru.